pomaže Bog. Evo je danas radostan dan kada evo po treći put imamo konkurs koji radimo sa blagoslovom preosvećenog vladike Ignatija. Ovaj konkurs radimo u saradnji CEKOR, to je ekološka organizacija Centar za ekologiju i održivi razvoj iz Subotice i Savez pravoslavnih žena iz Beograda. Zemlja nema sve što nam treba, siti smo prolazno. Hladni smo samo neba, hleba nebesko. Zemlja nema sve što nam treba, siti smo prolazno. Mi svi koji smo bogoljubivi i čovekoljubivi, naš zadatak je da štitimo ono što nam je i staramo se o onome što nam je sam Gospod Bog dao. Mi smo ove treće godine primili mnogo radova, ovo je literalno multimedijalni likovni konkurs gde je stiglo puno dečjih crteža, fotografija, literalnih radova. Ko čuva planetu, njega i Bog čuva. I naš slogan je bio čuvamo i čuvat ćemo za buduće nas. Hladni smo samo neba, hleba nebeskog. Zemlja nema sve što nam treba, siti smo prolazno. Hladni smo samo neba, hleba nebeskog. Ovom prilikom želim da se zahvalim i domaćinu. Ove godine je po blagoslovu domaćin crkva Svetog Nikole u Aleksandrovcu pored Požarevca, koji su nam pripremili divan program i bila je prava radost jutros kada je puna crkva bila dečice koja je učestvovala na liturgiji i koje su zajedno pevale. Pomozimo vidu, pomozimo sluhu, slava Otcu, Sinu i Svetome Duhu. Pomozimo vidu, pomozimo sluhu, slava Otcu, Sinu i Svetome Duhu. Naša poruka treba da bude da volimo na prvo mesto da stavimo Boga, da volimo svoje bližnje i svoju otadžbinu Srbiju, jer to je ono što nam je dato u amanet i od Svetog Save i od samog Gospoda Boga. Odgovori oče, slugu svogu